まあまあ、親子だけでもミキサーたちもだだなすたびに。でも、もし、Vreče, dragi prijatelji, hvala što ste došli na naš prvi rođendan. Nikada nisam ni razmišljao da ću za rođendan svog benda koji traje prvi, to jest godinu dana, dobiti poklon i učešće na demo festu, kako se zove, što organizuje RTS. Znači, svirat ćemo 11. u Zrenjaninu, prošli smo nekakav prvi klub, da nemam pojma šta to znači, ali nema veze. Polako smo ono, znači. Hvala što ste došli još jednom. Prva stvar koju ćemo svirati, Jeco. Kako se zove? Sam mislim što li... Može, ajde. Joj, nešto sam uradila, sad. Može mi ga. Sutka! Odmah! No way. Ne vidi.
Opa! Bravo! Hvala, prijatelji! Bravo.